U Vrnjačku banju došla si sa svojim drugom, mene zanima gde je muška pratnja u smislu gde je dečko, kako je to da si došla sama ovde u Vrnjačku banju? To se ja sama pitam, gde je taj neko, nema ga, ja bi volala. Niko ti ne bi verovao sada, evo kad pričaš niko ti ne verovao. Ja sam, mi nekad ne verujem, ja mislim da ne mislim da su neki dobro umor, ali ne mislim da sam toliko loš. Da se pitam, gde su ti muškarci, nema ih, tako da tu je moj najbolji drug, došla da me podrži moja drugarica i to mi je dobro. Znaš šta, možda ako tako pokaži samo gore, molim te, ruku da vide ljudi, možda se uplaše tako kad vide te silne tetovaže, nokte, možda se boje da ti priđu. Pa možda, možda je to jedan od razloga, jedan od. Kakva si ti zapravo, ko je Zoji? Pa smatram da sam ja to, možda imam nekad neke prebače emocionalne, nisam baš nešto, neka najemotivnija osoba. Mada, dobro, mi umetnici sigurno da imamo neku tu dozu toga, ali površinski nisam baš. Nisi, ne pokazuješ to tako? Pa čak nije ni da kao ne pokazujem, kada volim da se rasplačem, baš sam danas pričala, to samo baš dugo nisam plakala i nedostaje mi to malo da izbacim tu energiju iz sebe, na taj način to je baš zdravo. Na koji način izbacaš energiju? Da li je to boks? Da li je to... Išla sam na boks, nije mi išlo zato što imam jako duge nokte i ne želim da ih se odreknem, a nisam to mogla da radim sa time, tako da sam... Odustala. Kako se praznim? Pa ima puno načina. Kaži mi, šta treba da posjeduje momak da bi te osvojio? Da li ti je bitno da je lep? Da li ti je bitno... Ne. Nikad se to nije dalje da bi se dobro neki lep momak. Pa nije kao sad meni ovo treba, nego to je jednostavno taj neki osjećaj gdje kao da, to je to. A uglavnom to ne bude to, tako da... S obzirom na to da ste ti i Nataša potpuno različiti, u smislu svaka fura neki svoj pravac, kako bi to izgledalo kada biste se vi sastavile, kakva to pesma mora da bude i da li bi volela ili ipak još uvek to ne priželjkuješ? Pa nisam razmišljala na tu temu dok ljudi nisu primili da mi postavljaju to pitanje. Verujem da bi bila ekstremno emotivna ta pesma, pošto dobro, Nataša je mnogo emotivnija od mene, ali u tom smislu da obe imamo te neke dubinske skrivene emocije i verujem da bi to bio vrlo neki veliki emotivan moment, ali mislim da bi to bilo okej tamo negde dalje kad ja otvorim kao svoja ličnost. I zato što i sad, ne samo zbog toga kao upoređivanje, nego onda bi bilo kao ja, ti si samo tu zbog nje, ona te gura, ona te ovo, i onda ne bi volala da stavljam i sebe i mu nekakvu situaciju, tako da možda ne treba tamo dalje u životu. Koji je poslednji savjet koji si od nje dobila? Koja kritika? Kritika? Ne smiješ biti toliko transparentna. Savjet, istina.